Broj pregleda u COVID ambulanti u Inđiji u prethodnih nekoliko dana se smanjio. Ceo oktobar mesec kao i polovina novembra beležilo se preko 200 prvih pregleda, dok je ta brojka sada pala na 120. A po poslednjem izveštaju Doma zdravlja, zaraženih od koronavirusa je 426, što je značajan pad koji građani pozitivno komentarišu, pridržavajući se i dalje svih propisanih mera. To je velika sreća. Sreća velika da što manje bolesni imamo. Jer treba nam zdravi ljudi da rade. Prijatno je, lepo je. Bilo bi dobro da se to totalno smanji, ali nije to do nas. Pa vidite, ja sam se vakcinisao, pridržavam se mera, znači, i smatram da bi svako treba da se vakciniše. Na dnevnom nivou testira se od 20 do 30 građana. Iako je broj obolelih u padu, lekari savjetuju da opuštanja nema. Iako taj trend smanjenja je trend koji je takođe prisutan u celoj našoj državi, ono što bi ja i dalje naglasila kao lekar koji radi u COVID ambulanti, da se pacijenti i dalje moraju pridržavati propisanih epidemioloških mera. Nadležni takođe apeluju na pacijente i građane opštine Inđija da dolaze na vakcinaciju. Trećom dozom traje vakcinacija punom parom, dok je međutim broj pacijenata koji primaju prvu dozu i dalje nedovoljan.